Ja sam voleo samo da je veselo oko mene, u stvari. Jer ja sam proživio jedan užasno težak period. Ljudi danas sede u bašti i gledaju me, ono, daš kao mamu, mu, daš. Ali kad bi se oni stavili u moju kožu tamo negde od 69. pa do sve neke 69. do 81. recimo. To je period kad sam ja sastavljao kraje sa krajem, kad sam ja... Pokušavali ste u stvari da se probijete kao pevač. Muku mučio, mislim, nije to bilo život, mislim. Vi ste tada u stvari napustili bili studije elektrotehnike u Skoplju. Da, u Skoplju, oženio se, došao u Mrčajevce. I rodilo se dete i počela karijera. Došao u Mrčajevce, upisao višu tehničku školu u Čačku. Gordana privatno maturirala jer je na polugođu maturske godine došla kod mene u Skoplje i mi se kao uzeli, jel te? Što bi rekli pobegla, jel ono pobegla za vas, tako se to kaže, kad bez odobrenja roditelja se uda? Jeste. I moja majka je pobegla za moga oca. Pa dobro. A čekaj, u ono vreme kad neko pobegne nije bilo vraćanja. Gotovo pobegla si i sad trpi ako moraš da trpiš ili se voli. Pa dobro. Nijednog momenta od tog trenutka pa do dana današnjeg. Bez obzira na sve... Šta? Gordana i ja smo se tek od tad zapravo kroz godine upoznavali. I ispostavilo se u stvari da se u toliko stvari razlikujemo da praviš kompromis. Ceo život je kompromis. I u braku se prave kompromisi. Tako je. Ja volim filmove, bioskop, ona ne voli. Ja volim ovo, ona, ili ona voli, ona, ja ne, mislim. Da. Mi smo se tek posle toga... Ali taj period kroz koji smo mi prošli, to, evo, pominjali smo Mrčajevce. Da. Tad, 70 i nekih godina, u Mrčajevcima nije postojao vodovod. Ja sam, ako sam hteo da se istuširam, ja sam morao da ugrejem vodu na šporetu, pa da odim iza kuće, pa da posipam. Da. Mislim. Da. Nisu to bile godine... Da, jako malo toga je bilo ljudima dostupno. Mi danas nismo ni svesni koliko nam je život lagodan u stvari. Počeo od vodovoda i struje. Ali ja se sa radošću sećam svega toga. Bez obzira koliko je bilo i muke i svega toga, bilo je baš i bezbrižnije i opuštenije.